Da li polovan i7 370 za 3500 dinara krije laku zaradu ili problem koji će pojesti celu razliku? Sačekajte kraj, jer ovde cena jeste dobra, ali profil prodavca menja celu priču. Prodaje se Intel Core i7 370 za staru LGA 1155 platformu. To je i dalje tražen procesor za jeftine nadogradnje, servisne zamene i budžet gaming računare. Dobra stvar je što oglas ima fotografije koje deluju kao stvarne, a navedeni takt odgovara poznatim specifikacijama ovog modela. Kad pogledamo domaće oglase, većina sličnih primeraka stoji između 4500 i 5300 dinara. Dodao sam i dve međunarodne EDA reference za polovne komade, koje posle grube konverzije izlaze oko 3200 do 3995 dinara, ali bez njihove poštarine i dodatnih troškova. Iz odabranih oglasa prosečna vrednost ispada oko 4624 dinara. To znači da je ovaj oglas oko 1124 dinara ispod proseka. Drugim rečima, cena jeste dovoljno niska da privuče preprodavca, ali nije toliko niska da odmah deluje kao očigledna prevara. Zbog toga je cenovni rizik nizak, ali ukupni rizik nije nizak. Najveći problem je sam prodavac. Nalog je veoma nov, nema ocene, nema vidljivu istoriju prodare, a u oglasu nema garancije ni dokaza testiranja. To ne znači da je oglas lažan, ali znači da morate da tražite dodatnu proveru pre kupovine. Ako biste ovo uzeli za preprodaju, konzervativna izlazna cena je oko 4500 dinara. To daje oko 1000 dinara bruto razlike. Kada odbijete trošak dostave i sitne troškove, ostaje oko 300 dinara neto. Znači ovo nije ogroman flip, već mala i brza prilika. Zato je najbolji potez da tražite fotografiju procesora iz oba ugla, snimak iz BIOS-a ili CPU-Z i potvrdu da je procesor testiran pod opterećenjem. Ako to dobijete, oglas ima smisla. Ako prodavac izbegava proveru, tada niska cena više nije prednost nego upozorenje. Moj zaključak je jednostavan. Kao kupovina za ličnu upotrebu ili mali flip, ovo može da prođe. Kao slepa kupovina bez provere nije vredno rizika. Cena vas privlači, ali dokaz ispravnosti ovde odlučuje da li je ovo dobar posao ili izgubljen novac.